Imaš reč, izvoli, ustani, obrati se svima. Ćao za drugari, ćao svim gledalcima. Ćao, ej! Ogledna lepota. Ogledna lepota. Ćao. Evo. Prvi po trčku. Dugo sam razmišljala, ne. Ne, nije ovaj Jackson, ni Miki, ni Nikola, nije niko. Ja praštam, ali ne zaboravljam. Ne. Prvi po trčku će da bude Bane Čolak. Jer je on mene postavio prošle nedelje bez razloga. Tako da ja njega stavljam ove nedelje. Ti njega stavljaš sa razlogom zato što je on tebe stavio ove nedelje? Ne, samo zbog toga i to je razlog. Zbog čega još? Pa eto, ne slažemo se u nekim stavovima, svađamo se tamo. Volimo se, naravno, svađamo se malo, ali neće mu teško pasti, nadam se. Dobro. Tačko da Bane tu ne bude dosadna. Mislim da to je njegova neka ljubav, nadavno. Aj, kumovi su, nek se ispričaju! Divna i dalje! Brava, Ana, čestita! Bravo! Bravo, Ana, ja sam u šoku! Evo, da čujemo divnu, samo malo! Paže da čujemo divno. Ja sam u šoku, ali ću da budem poslušni po trčku, ću da slušam sve i ću da obavljam obaveze kao po trčku. Ja, zašto si u šoku? Zašto si u šoku, divno? Prvo, nisam ni klasnića stali prvo Nenu, pošto znam da su Bane i Nena imali nešto. Pa ja znam da si ti Nena i Bane nešto. A nisam znam da će stali baš mene, ali nema veze. Ja se slažem sa njom i bit ću po trčku. Ja to tebi da učinim, nije to po trčku. BK je upravo polupao peti televizor. Između... Ajde, tiša malo! Selimo se na fakt. Divna priča. Ako, između meni i Baneta neće da bude ništa. Bićemo odvojeni kreveti. Neće da bude tu ništa. Da Marko, moj naravno, ne brine. Tu neće da bude ništa. Biće da pričam, da razgovaram, ali neće da bude ništa. Če bude samo priča. Muško ženstvo. Da. Samo da još i Bane dopri voda. Mi smo imali, mi smo kumovi, Marko nema razloga da oštri sekiru kući, sada nema potrebe da se ljuti ili da bilo šta misli. Naravno, ja Dino poštujem i cenim i Dino je meni, da kažem, dosta puta ovdje izašla u susret i kad mi je falilo i hrane i kafe i svega, uvek je bila tu za mene. Tako da ću ja potruditi da njoj olakšam isto kao Jani i da neke poslove muške koje bude mogu ja da radim, ja preuzmem na sebe, a Dina da malo odmori i otpava tamo i to je to. Bravo, bravo. Evo, pa svi ovdje znaju sa kim se ja najviše družim i svi znaju sa kim najviše provodim vreme, tako da ću ovaj mog dobrog prijatelja Janića staviti za omiljenog. Tako da će mi, naravno, praviti društvo samo u drugom delu kuće, tako da će biti Janjuš. E sad ovako, Marko, ovdje je Janjuše. Izvoli, imaš reč, ti si očekivao ovaj izvod? E, kukavac, ja. Pa jesam očekivao, jesam očekivao. Kukavac, kukavac. Nije. Jesam očekivao, iskreno. Snoštilo mu se, evo vidite. Da li možemo da čujemo Janjuša? Pa iskreno, ja se najviše družim sa mnom ovdje već evo 2 mjeseca, svaki dan skoro. Zamenila me. Pa nije za mene, ja se sa dosta njih družim, najviše, možda eto najviše sa mnom, kažu da se najviše družim sa mnom, vidimo si u parov, eto ja sa njom redoma da se družim. Dobro, imala si. Očekivao sam, prvo mi je rekla da neće, pa ja sam kao naljutio što me nije stavila i ona je kao rekla da je fora bila da neće, jednostavno sam očekivao. Dobro, dakle spavaš tamo? Nisam lud da spavam ovdje kad mogu tamo da se tuširam ko čovjek i to. Mada mi smo navikli ovdje da ležimo zajedno, tako da je to novo malo. Šalim se, pa koristit ću tamo, tako da mi je zbog veša i zbog kupatila i sve. Jednostavno, kako sam bio ovdje, tako ću se ponašati i tamo i to je jednostavno. Samo što će žena sad više gledati vremena uveče nego preko dana zadnju i to. Jel ti frka zbog toga? Nije. Pa ima kamera. Nije, bio sam i s Anđelom iskreno tamo. Ona mi je bila omiljena ličnost, tako da sam navikao sa ženama spavati. Pa dobro, a nisi s njom ležao u krevetu i mazio si se gledati? Ležao sam i mazio se. Nisi. Dobro, nisam. Ne bude kako bude. Ne bude kako bude. Budi iskren do kraja.